Baš me jeza uhvati, bukvalno mi suze krenu na oči kad počnem malo ozbiljnije da razmišljam o tome u kakvom kriminalu mi kao društvo živimo. Ja sam, nažalost, bio prinuđen da zagrebem po taj kriminal i ušao sam u opasan osinjak iz koga nije da se ja bojim. Ja, gde ja prolazim glavom, oni ne smiju proći ni nogom, jer ja sam čovek. Oni su, nažalost, njihovu, to jest našu, obične gnjide, ljigave, ulizice, moralno-duhovne nakaze, koje su umislile da mogu sve, jer imaju takvu moć, tužioci, i nacrtali su mi meto na čelo, odobravajući za ostavljanje pasa, i otišli su još 5 koraka dalje, odobravali su ugrožavanje moje bezbednosti, fizičke napade na mene, pokušaj mog ubistva, oslobodili su tog monstruma. I evo sad mi smevaju, ovo je za mene šamar, ma mene ne mogu tako, nego meni se plače zbog ovog društva u kome mladi moraju da se seljavaju, u kome se psi zlostavljaju, u kome na svakom koraku haos, nepravda, rasulo, izuzev retkih primeraka kao što, kad su u pitanju njihovi ljudi, naravno, tu je pravda i tekako brza, i čak ne samo pravda, nego gde ima i ove malo da je nešto na njihovoj strani, tu će odmah da se hapse ljudi, i na strani njihovih ljudi, ako me razumete, da će odmah da se rigorozno postupa. Kažem, zato sam rekao da je neko njihovo dete, neko njihovo od prijatelja, da mu se desilo ovo što se meni desilo, fizički napadi na mene od 28. februara i 13. aprila i monstruozan pokušaj ubistva 16. marta. Pa to ne da ne bi, istog časa bi bili uhapšeni i zatvoreni ti monstrumi. A FBI dokazao u istraživanjima da su svi zlostavljači životinja i zlostavljači ljudi, ubice ljudi i nasilnici prema ljudima. Ja ne znam zaista, mislim, kažem, ja ne vidim ni izlaz više iz ovog kriminala, ni put, ja se ne bojim ničega, jer znam ko sam, znam šta radim, znam da sam toliko iskren i pošten da se borim za dobrobit tih pasa i da idem dalje jer hoću da iskoračim iz ovog zla njihovog. Ono je jako duboko, jer je to upleteno od vrhovnog tužilaštva, preko kriminalca Vučića i ekipe, preko naroda koji je mentalno bolestan u tolikoj meri da on, na primjer, često mene gleda, ja uopšte, kako da vam kažem, uopšte me ne zanima kome kako gleda, ko šta priča o meni, on može da krene da priča o meni, vidjet će ko sam, ako ga zanimaju dokazi, uopšte mene ne zanimaju takvi ljudi, ali, kažem, krenu mi nekad suze na oči, jer ja ne želim da živim u ovakvom društvu, ja ne pripadam ovom društvu, mi ne žao ovih životinja, ja bi najradi hoću da odem iz ovog društva, iz ove kriminalne Srbije, ovo je sve jako, jako, jako tužno, strašno. Ovo je ne strašno, ovo je strahovito užasno.